Oči su nam zaljubljene, priča ceo grad. Ne znam zašto krijemo, da nam srca kucaju već dugo, jedno za drugo. Da je dan ko godina, mi bi opet hteli više. Dragi moji, dobroveče i dobrodošli. Ponedeljak, 21 čas i ovaj letnji 16. jul, emisija Specijal intervju. I u ovom letnjem izdanju moji ekskluzivni gošti, a večeras je i jedna takva moja draga velika zvezda, dama koja nas je obradovala svojim prvim CD-om i negde ću reći da je to samo dosadašnja kruna njene do sadašnje karijere koja traji 10 godina, pričat ćemo i već smo saznali kroz njene hitove ko je to njeno drugo ja. Na moje ogromno zadovoljstvo večeras moja gošća Jelena Kostov. Jelena, dobroveče, dobro mi došla. Dobroveče, veliki pozdrav naravno svim gledaocima i hvala tebi na divnoj najavi. Hvala i tebi, evo što si se odazvala pozivu i ovaj ponedeljak došla u Leskovac. Znamo da si, ono, raspored je i tekako gust. Pa jeste, zato što je krenula letnja sezona i zaista nema sad tu pravila da li je vikend. Radim baš punom parom i donekle presrećna sam zbog toga, jer mi pevači se i trudimo i snimamo i singlove i albume upravo zbog toga da bi radili. Da. Evo, napravit ću jedan mali presedan na početku emisije da uživamo uz tvoj jedan veliki hit, pa se vraćamo i pričamo o svemu. 1005, jel može? Može, naravno, jedna od mojih omiljenih. Ajde. Zaboravljena od svih koje znam, hodam srca polomljena da tebe nisam strela, ne bih preživjela. Zbog loših prevara, muškom laži otrovana, da tebe nisam strela, ne bih preživjela. Ja sam opet ja.
Uživali ste u velikom hitu 1005 Trubači i negde sniman u Jeleninom rodnom gradu Dimitrovgradu. Jelena, ti si negde prva koja je snimala spot u svom rodnom gradu i negde na najbolji način ambasador svog grada. Pa ako ti budem rekla da mi je to najdraži spot i ja mogu snimiti još bezbroj spotova, ali nijedan mi neće biti tako drag, zato što svi znaju, apsolutno svi, koliko je meni moj grad bio velika podrška i koliko ja volim svoj grad i koliko to potenciram i koliko poštujem sve ljude koji se ponose odakle su. I eto, donekle samim tim je i to bila neka moja iskrena zahvalnost na svemu što su radili za mene, a i morate priznati da je spot ispo i više nego lep i konačno su ljudi vidjeli zaista lepote jugoistočne Srbije. Mnogo ljudi je bilo skeptično kada sam rekla da želim da snijem spot u svom rodnom kraju. Na mnogo negativnih komentara sam naišla u fazonu šta će tamo snimati i mnogo mi je drago što su ti isti ljudi kasnije videli da su te njihove izjave totalno bile pogrešne. I da si ih demantovala. Demantovala sam ih i da ne moraju samo to da budu skupi automobili i da pršti sve od skupoće, da jednostavno ljudi vole da vide nešto prirodno, nešto drugačije i ljudi vide i osete kad je to ono što je srcem urađeno. To je tačno, a sada, evo, pre nekih nešto više od mjesec dana, Moje drugo ja, kao što sam i u najavi rekao, tvoj album Prvenac, mnogo je uloženo, evo ja ti javno sada i od srca čestitam, puno truda je uloženo. Jeste, uloženo je puno truda i puno, mi volimo pevače da kažemo ljubavi, ali zaista je tako, zato što ukoliko ne radiš nešto iz ljubavi i srca, po meni to ne može doneti baš dobre rezultate, jer ti trebaš da veruješ u ono što radiš, a ja verujem u ceo album i verovala sam od prvog dana i zato sam i toliko dugo čekala na taj svoj prvi album, jer sam želela da bude to baš onako kako sam ja zamislila i vidim kakve su reakcije publike. Mnogo mi je žao što sada sam zaboravila da donesem tebi CD, izvinjavam ti se, ali bit će još druženja i vidim da ljudi prepoznaju sav taj moj trud. Bila je i promocija 5. juna, negde opet kažem ne svakidašnje, jer onako svi očekuju promocije u nekom hotelu, restoranu, a ti si upravo u kompleksu Diamond Garden pravila ne svakidašnje, ali je bilo prelepo. Jeste bilo prelepo i bilo, ja volim da kažem, čarobno, zato što je sam prostor po sebi takav kakav jeste, prelep, predivan, Diamond Garden, nešto malo drugačije u Beogradu i niko nije pravio promociju tamo i zbog toga sam, jedan od razloga što sam se odlučila na to, jer viđeno je sve do sad, svi dobri prostori su iskorišćeni, a s druge strane, promocija kao promocija mi je posebno draga što su me sve kolege ispoštovale, pojavile se tog dana. I to nije bilo razloga da bude drugačije, to je samo dokazalo koliko oni mene poštuju i to je uvek bilo uzajamno, jer ne postoje zaista kolega sa kojim ja nisam u dobrim odnosima i tu su bili moji prijatelji i to je bila žurka do jutra, naravno. Ostali su kumovi, prijatelji, braća braća, sestre, svi, ali generalni utisak, eto, da još uvek pričaju o toj promociji, koliko se su ljudi divno proveli, koliko je bilo opušteno veče. I zašto si ti, kako si rekla, dobro, ja razumem pozitivnu odgovornost i tu neku pozitivnu tremu, možda veću od onoga u areni 2009. na finalu, zašto? Ja se te arene, evo sad sam bila u Leskovcu kod jedna od mojih najboljih drugarica, ona se ovde udala i tako su me neke emocije oblile, malo smo se vratile u te neke divne trenutke i baš smo pričale o toj areni. I ona kaže, čini mi se da je to tvoj najveći uspeh. Ja kažem, ne čini ti se, to je definitivno, zato što izaći pred 20.000 ljudi i samim tim imati u glavi koliko ljudi to već gleda na malim ekranima, to je stvarno velika odgovornost. Ja se, veruj mi, pola ne sećam. Sad kad gledam snimke, pitam samu sebe šta sam to radila tog trenutka. Mahala sam rukama, totalno neartikulisano. Ne znam, ne sećam se, možda sam čak i zaboravila, bila u jednom trenutku neke reči pesme, ali kao neko ko dođe iz malog mesta i ko doživi to preko noći, zaista je jedan veliki pozitivan šok.
ta trema je bila tada prisutna, odnosno trema, to ne može se ne zove trema, to je neko... Drugo neko, stanje, treće. Neko, veruj mi, drugo stanje. A imala sam tremu sada, stvarno priznam da sam imala tremu na promociji, jer sam bila već svjesna svoje odgovornosti i celog tog projekta koji stoji iza mene i svih tih ljudi koji su verovali u mene i zaista držati onako govor pred njima, bilo mi malo onako. Ali to se nije vidjelo, da ti nisi rekla i zaista sve čarobno izgledalo, ali ono što hoću da te pitam, opet jedan drugi segment nesvakidašnjosti kod nas, a to je da si se zaista super izgledala, ali opet si se odlučila na farmerici. To je moja stiliskinja Vanja Pantin. Inače ona mene stilizuje već godinu i nešto i ona je rešila da ja ovo ispratim cjelokupan styling sa albuma. I verujem mi da su i meni već dosadile ove kombinacije, to koju danas nosim na sebi, te kratke haljinice i suknjice. I nekako ja sam neko ko je potpuno svoj kad je u farmerkama i taj styling koji je predivan na albumu i u tim spotovima. I baš sam žela to da bude, eto, da ispratim tu celokupnu priču, jer donekle mislim da je to baš bila čar da se izgleda drugačije. Malo više vremena je trebalo da me ubedi u sve to, jer nisam bila ja sigurna šta ona to spremila za mene, jer ona je puna iznenađenja i zato je najbolje u svom poslu. I zaista, baš ljudi kad su me vidjeli, vidjela sam njihove reakcije, baš je bilo ono, wow, ovo nismo očekivali od tebe. Drugačije, ujedno i Vanja Pantin i kompletan tim za Stefanom Radivojevićem i Stefan Radivojević, da. Vanja Pantin i Angela Bošnjaković. To je moj tim koji je proveren i koji zaista svaki put se potruje da ja izgledam drugačije, a Dušan Petrović je fotografija i Dule je najbolji u svom poslu i trenutno zaista nema konkurenciju. To jest, i negdje da li ti imponuje što te upravo zbog tih fotografija zovu naša prava srpska Shakira ili naša srpska Beyoncé, jedno od te dve? Da, čula sam te komplimente, pa šta reći, samo hvala svim onima koji su me uporedili sa tim svjetskim zvezdama, jer zaista to su žene koje izgledaju svaka na svoj način, ono, fascinantno u svakom pogledu i donekle mnogo pevačica se trudi da njih iskopira, nekima uspe, nekima to ne, ja nisam žela nikog da kopiram, ali prosto kad je došlo sve na svoje i ta kosa i šminka i styling, nekako se stvarno onako malo podsjetilo na njih. To jeste, naravno svaku pesmu na albumu prati i spot, da predahnemo pre razgovora, da uživamo, kako si ti rekla, u možda pesmi koja se možda malo više izdvojila od ostalih. Pa znaš šta, bit ću skromna, najviše se izdvojila od ostalih. Pameti s Bogom, ali ja znam zašto se izdvojila, zato što... I prava ljubav je ženska. Pa ne to, nego zato što su svi onako malo u nekom sada trenutnom fazonu Pameti s Bogom. Znaš, ceo svet je malo krenuo u tom pravcu Pameti s Bogom, što naravno nije dobro, ali dobro što im se dopada pesma. Ajmo da slušamo i da gledamo, može? Naravno. Nema nas više, ta sreća sad tugom se briše. Do dna je sebe dovela, zbog ljubavi razbolela. Jedna luda što te volela. Od kada te nema, ja nemam problema da kažem pameti s Bogom. Pamet iz Bogom.
postojimo. Od kada te nema, ja nemam problema da kažem pameti s Bogom. Od hiljadu ljudi, bar pola poludi, ali niko kao ja za tobom. Od kada te nema, ja nemam problema da kažem pameti s Bogom. Od hiljadu ljudi, bar pola poludi, ali niko kao ja za tobom. Kažem pameti s Bogom. Od hiljadu ljudi, bar pola poludi, ali niko kao ja za tobom. Od kada te nema, ja nemam problema da kažem pameti s Bogom. Od hiljadu ljudi, bar pola poludi, ali niko pameti s Bogom, vi ste uživjeli, a Jelena i ja ovdje. Koliko puta sebi kažeš pameti s Bogom? Evo priznaj ti. Evo ja milion puta i čak pored toga opet je sve isto. to je to, da. Spotovi su, kao što sam rekao pre pesme, svaki na svoj način, svaki spot ima negde svoju priču uz pesmu, a negde, ajde, kaži mi, gde svaki onako sniman, to su bila studija u kojima su se snimali, ali za jedan koji je meni, eto da kažem, od svih negde najonako čarobniji spot za pesmu Ničija zemlja. I zašto si baš izabrala i baš htela da to bude Narodno pozorište u Somboru? Prvo, ta pesma je pesma koja ima takvu težinu i to je pesma koja je mene čekala godinama i imala sam tu sreću da me sačekala, jer znam koliko sam pre par godina bila opčinjena tom pesmom, jer sam ja otpevala demo za jednu našu veliku zvezdu i ta pesma nije dospela u njene ruke, to dospela je u moje. I od prvog dana sam ja samo zamišljala sebe u nekom pozorištu, jer ta pesma prosto nema nijedan drugi smisao snimati bilo gde. I onda mi je Vanja, naravno Pantin, našla pozorište za koje ja nisam znala da je toliko lepo. I to se tako divno uklopilo i ona crvena haljina koja je fantastična, zaista. Fantastična. I veruj mi da smo imali bukvalno 45 minuta da snimimo spot. Tako da... Dejan Milićević je radio, ali tako? Dejan Milićević, prvi put sam sarađivala s njim i milion puta sam ga pozvala da mu kažem da nemam reči hvala za njega i da je ispao pravi profesionalac, jer mi smo imali jako kratko vrijeme da snimimo taj spot. Ja sam krenula u Sombor, onda je bio neki ogroman zastoj, ja sam tu bila sat i po u koloni i bukvalno stvarno smo imali 45 minuta da snimimo spot i eto, što mora da se snima 3 dana da bi nešto bilo dobro, eto, to je dokaz da nešto možda ispadne savršeno za kratko vrijeme. Zaista, evo, ja još jednom moram reći, zaista izgleda fantastično. I meni je taj spot omiljen. Jeste, ali Jelena, ti radiš, to znamo, pesme su se itekako zavrtele, ali ti si dalje vredna. I eto što moram da te pitam, nadam se da ćeš da mi odgovoriš, ti si opet negde priprema Jelena nešto novo. Sad, da li će to biti u bliskoj budućnosti ili možda dalje, ne znam. Jako bliskoj budućnosti. Duet. Da, u pitanju jedan duet, ali ja tebi neću otkriti sa kim je i zaista stvarno niko ne zna o čemu se radi. Samo ću reći da je to dečko koji pa trenutno ima najveći hit. Dobro, znamo da je muško, ajde. To si barem otkrila. Da, znamo da je muško i kad je pozvao Sale Dinić mene da mi
kaže da ima pesmu za koju smatra da nas dvoje možemo da iznesemo na pravi način. Samo sam rekla, pošalji mi da čujem pesmu i reci mi ko je u pitanju. Kada sam čula pesmu, veri mi, od tog trenutka pa do sada, eto, prošle mjeseci i po dana, ja ne znam, ali ne znam koliko puta slušam dnevno tu pesmu. Znači, ta pesma mi je ušla, bukvalno u krv mi je ušla pesma, jer je tako dobra, tako je drugačija, ima jako svoju zanimljivu priču, uradili smo i spot. Već gotovo? Da, pa sve stižem, ja. Spot je isto jako jednostavan, zanimljiv i to je jedna prava letnja priča i jedna prava letnja pesma i ja verujem da svi kao ja nećete moći da prestanete da slušate tu pesmu. Sigurno bit će tako, u to ne sumnjamo, ali ja sam ovdje zapisao sam, da li je jedan od stihova. Ajde. Samo ti i ja na pustoj plaži, skriveni od ljudi i pogleda. Pa sve si nam rekla. Zajedno. Sve sam ti rekla. Čekamo sa nestrpljenjem i eto, hvala ti na ekskluzivi. A usto, pored toga što radiš, ti evo već za nekih desetak dana, tačnije 24. jula, bit ćeš zaštitno lice, ne samo tad, nego i uopšte za celu kolekciju haljina i unikatnog nakita Diamond Victory, kolege voditelja Mirka Pucijaševića i sada već dizajnera. Da, to je moj veliki prijatelj i mi se znamo dugi niz godina i kad me pozvao, prvo ja nisam imala pojma da sam postao kreator među vremenu, pozvao me da me pita da li želi da budem ja zaštitno lice i da ponesem haljine na njegovoj reviji. Naravno da mi je bila čast, jer na šta da poneseš haljine na nečoj reviji, nije to mala stvar, ipak je to jedna velika doza odgovornosti i onda moraš da budeš onako dobro spremljen. Dobro spremljen za te njegove haljine, za tu reviju. I zaista mi je drago što ću biti deo njegove kolekcije i što ću sve to poneti. I donekle ja volim zaista da se setim šta su ljudi i na početku moje karijere učinili za mene. On je uvijek bio tu i sada kada ja trebam, onda sam ja tu za njega. Znači 24. jula neviđeno. Da, bit će neviđeno. Biće neviđeno. Jeco, mi smo, evo, polako završavamo. Taman, da te pitam, znamo da mnogo radiš, bukirana si, što možemo vidjeti na Instagramu i na svim tvojim društvenim mrežama, i kada negde ugrabiš vremena za porodicu, da budeš zajedno sa Milijom, tvojim suprugom, i kako je to, provodite to najlepše vreme? Pa znaš šta, naš posao je divan iz jednog razloga, zato što ja sam preko cijele nedelje kući, vikendom radim i prosto ja stalno vodim polemiku sa svima. Znaš, kad kažu, ma da, vi muzičari nikad niste kući, to nije tačno. Mi muzičari radimo vikendom i imamo sve vreme ovog sveta. I zato ja mogu sve lepo zaista da organizujem. Malo sam sad bila u haosu oko albuma, jer tu treba da se ispoštuju sve emisije, tu treba da se pojaviš svuda na svim događajima. I jednostavno, to je deo našeg posla. Ne kažem da mi nekad ne smeta i da mi nekad preko potrebno da budem kući, da budem sa svojim sinom, ali sad kad prođe leto, malo ću ja sve to da stišem, zaista sam preterala u ovom prethodnom periodu, ali dobro, album je stvarno jedna velika stvar i tu, opet kažem, moraš da se pojaviš na svim mogućim i događajima i da propratiš sve, da ispoštuješ sve tvoje kolege novinare. Tako da od septembra malo mirnije, samo vikendi se rade. A inače, znaš šta, do pre par godina sam vodila haotični neki život gde nije se znalo kad ležem, kad ustajem, spavam preko dana. A sada se zna, na vreme se legne, ustaneš rano i onda imaš ceo dan sve da završiš. To je bitno. Evo, posljednje pitanje danas je, evo, ponedjeljak 16. jul, a sutra te možemo vidjeti, već putuješ u Vrnjačku Banju na muzičkom festivalu. Da, to je prvo, svaka ti čast, u sve si upućen, nešto sam ja zaboravila od toga, ti si me podsjetio, ali 17. To je već sutra. Da, to je već sutra, da. Znaš šta, to je najveći festival u našoj zemlji i najcenjeniji festival u našoj zemlji i znamo sve ko će se naći na tom festivalu i mogu samo reći da sam počastvovana i jako srećna što sam deo tog festivala i pogotovo što ću primiti nagradu za album. To mi je najdraže. Gde ćeš više?
gde ćeš više od toga, gde ćeš bolju nagradu. I znam da su ljudi odabrali da pevam pesme Pameti s Bogom i 1005. To će biti, u to nesumnjeno bit će zaista, i to je negde velika čast. Pa jeste. Znaš šta, kad ljudi izglasaju da si ti taj koji treba da dobiješ nagradu i kada dobiješ te nagrade, zaista nema ništa lepše od toga, jer mi se svi trudimo da se dodvorimo publici i da se naravno publici maksimalno dopadne sve ono što snimamo i pesme i spotovi, ali meni je drago što zaista ja svoju karijeru radim polako ali sigurno i što eto sada konačno vidim te rezultate koje sam ja odavno želela, a najviše mi je drago što su ljudi eto prepoznali sav taj kvalitet. To sam upravo hteo da kažem, a za sad kvalitet se isplati, to je tačno. Za kraj, da uživamo, prvo, pre nego što ćemo uživati, da ti se zahvalim puno i hvala ti što si eto izdvojila vreme i bila moja gošća i eto na neki način eto promovisali još jednom taj novi album. Hvala i tebi, ja uvek volim da ispoštujem zaista mlade perspektivne ljude. Svaka ti čas, ja tebi želim blistavu karijeru u ulozi voditelja. Hvala ti puno. I još jednom da pozdravim sve gledaoce koji nas gledaju trenutno. Hvala puno, a za kraj moje drugo ja, spot u 9000 slika. Tako je. Vidimo se, uživaj ti, do gledanja. Mislio si sve, na svetu si mi ti, i da ja bez tebe neću uspeti. Od uvek si samo sebe gledao, da to shvatim dugo mi je trebalo. Da me ignorišeš, da me terorišeš, nekad si mogao, al sad je gotovo. Sve što si mi bio ti, neću tebi dužna ostati. Nisi upoznao moje drugo ja, previše sam tebi ja dopustila. Da me ignorišeš, da me terorišeš, kao da sam u sebi neprijatelj sam. Sve što si mi bio ti.